I šta kaže on? Zabaciš 20 puta, 20 puta kačiš. 20 puta udari, ja pitam kad zabaciš i vadiš ili zakačiš. Kaže, ne, udar ti kad je pokida. Sada, idi tamo, ako ne bude tako, udari mi šama neko dole. I evo, znači, snimaš, da? Pokušam da slikam. Video zapis da se zna. To ćemo da mu dokumentujemo. I ovo je ulazak u prirodu. Ovo je kamer profi, je nina, tu sad biti ovaj put. Tu sad profi, imamo pravo, imamo desno. Pa pravo je Sava, a desno je Bosna. Tako je, vama je put. A ako idemo levo, to je Drina. Sad prvo tiše. Da.